Ali došli smo i do jedne granice u zahtevima. Postojala je određena količina stvari koje prosto danas mogu jedino da ispune CGI efekti, znači kompjuterska animacija i te slične stvari. I onda smo, znači, drugu polovinu naših zahteva ispunili kroz jednu kuću koja se bavi upravo tim stvarima. Oni se zovu Pragma Video i braća Panovi su uleteli u postprodukciji i bez obzira što smo mi neke stvari predvideli, neke stvari smo morali naknadno da sa njima domislimo i napravili su momci onako efekte koje, nažalost ili na sreću, obična publika uopšte i ne vidi. To znači da je njihov rad u stvari spada u onaj najkvalitetniji vid onoga čime se bave, a to su, znači, nevidljivi efekti koje publika verovatno kada bi krenula malo da promišlja bi verovatno došla do zaključka da tu nešto nije u redu, s obzirom da mi sigurno nismo zaista dizali u vazduh ovce na snimanju ili pravili nešto nemoguće stvari kao što je izletanje mine ispred lica jednog od junaka. Kao što je Zeka već pomenuo, mi smo imali jednu od najtežih uloga na ovom filmu, a to je da napravimo takozvane nevidljive vizualne efekte. Pošto smo imali zadatke tipa da napravimo sneg, znači sneg je morao da bude toliko dobar, da bude prosto realan i uverljiv za krajnjeg gledalca. Ako smo trebali da dižemo ovce u vazduh, kojima ću nešto malo više pričati u nastavku, one su također trebale da izgledaju potpuno realno i uverljivo. Znači sva poenta je u tome, poenta nevidljivih vizualnih efekata. Dakle, nalazimo susred jebenog minskog polja. Ali mene nećete ubijediti da je sve ovo zakuhao sivi. Jedna od težih scena bila je scena sa macom. Scena traje nešto oko 2 minuta. Naš zadatak je bio da unakazimo njegovo lice tako što ćemo stavljati neke ožiljke po licu. U tom momentu to je bilo skoro nemoguće. Niti smo mi znali kako to da uradimo, zato što njega nisu spremili prvobitno ni za kakvo trekovanje, čovjek nije imao nikakve markere po licu, niti su oni znali da to hoće na taj način da rade tada na snimanju, jer je njegova uloga u toj sceni takva da on jako brzo pomera glavu, cima se, znači levo, desno, napred, nazad, krije se tamo iza glumca koji je u prvom planu u unšarfu. Sve u svemu užasno teška stvar. Pored svega smo morali da pronađemo najbolji mogući način kada već trekujemo taj kadar, da vidimo kako da uradimo da to sve na njegovom licu bude fleksibilno. Znači, to je velika razlika. Znači, nije trekovanje krutih tela, nego fleksibilnih tela. I to je bilo ono što je jako izazovno i teško da se pronađe način koja bi to alatka mogla najbolje da nam reši taj problem. Pitaš me, pička, šta hoću? Hoću da odem u neki kafić kod Dingospa i naručim piće koje neće da smrdi po čuturici. I hoću da hodam po asfaltu i da zaboravim ovo sranje. Taj rat u Planinčugu, sve vas pizdava materina. Ili to dovoljan odgovor na tvoje glupo pitanje šta hoću? Jeli? Još jedna od super teških scena je scena sa ovcama. U filmu imamo situaciju gde naši junaci treba da pređu preko minskog polja i oni dolaze do jednog genijalnog rešenja, a to je da puste nedužne ovčice da pređu preko tog minskog polja i na taj način pronađu gde su sakrivene mine. I dok one tako trče preko tog minskog polja, kako koja na koju minu nagazi, tako sve Teška je zato što sam za tu scenu imao negde oko 70 elemenata. A utoliko je zanimljivo što ona traje svega sekund i po. Scena kada se mina pojavljaju u kadru u suštini nije uopšte komplikovana. Međutim, ono što je zanimljivo u stvari kod te mine jeste što ona sama po sebi je dosta krupna u kadru i samim tim zahtevala je izuzetno veliku obradu kada su u pitanju teksture,
zato što ima puno detalja i to jednostavno mora da se svede na izuzetno ozbiljan nivo da bi to izgledalo dosta fotorealistično. Toliko smo čak razvili te teksture kada je Mino u pitanju da smo u krajnjem kvalitetu morali da radimo downsampling, malo dole da se bluruje sve to da bi izgledalo praktično u skladu sa slikom. U stvari ta mina se sastoji iz 3 kadra. Treći kadar je bio kada mina eksplodira i kada treba da se na celu scenu, gde su inače već zastupljeni neki pirotehnički elementi, dodaju elementi gelera i odbijanja o zemlju, koji takođe su odrađeni jako zanimljivo i verodostojno. Stani, smiri se! Stani, smirimo! Stani, smiri se, molim! Tako da smo mi imali jednu poteškoću koju smo vrlo veštim planom snimanja mog pomoćnika Srđana Spasića prvenstveno uspjeli da pretvorimo u prednost. To je da smo mi snimali film koji se objektivno dešava u roku od 7 dana. Mi smo ga snimali nekih 2 meseca na Kozari. Znači, tokom snimanja promenilo se godišnje doba na neki način. Ali tim planom snimanja u stvari se dogodila sledeća stvar, da recimo prvog dana u filmu, znači pričamo o filmskom vremenu, je sve zeleno. Kako sad situacija krene da se razvija, drugog dana počinje sve da bude žuto, trećeg dana polako opada, četvrtog. I na kraju 7. dana kada se film ulazi u svoju završnicu, uopšte više nema ničeg zelenog, nema lišća, nema trave, nema ničega. To se nekim prvim gledanjem uopšte ne primećuje tako konkretno, ali mislim da na velikoj meri utiče na neku podsvesno gledanje filma i na neko osjećanje koje smo u stvari želeli da postignemo. I onda mi u celoj toj stvari falio sneg. Da je pao pravi sneg tamo na Kozari, mislim da bi nas totalno zablokirao, tako da smo u tom smislu imali sreće da nam nije pao sneg i onda smo tehnički mogli dalje da snimamo, ali na kraju smo došli u situaciju da meni fali u toj jednoj poslednjoj sekvenciji da počne da pada sneg i tu opet ulaze CGI efekti koji su mi omogućili da zatvorim film na način na koji sam želeo da ga zatvorim, uz pomoć efekata koje niko živ ne može da provali da su efekti. I mislim da smo na pravi način upotrebili te CGI efekte i vrlo često se vode polemike o tome da tehnologija, ne znam, upropaštava kreativnost i tako dalje. Mislim da pravi tipovi znaju kako treba da iskoriste. To je jedno onako jako dobro oruđe u rukama reditelja i svih nas koji se bavimo filmom. Sneg je jako zanimljiv bio u ovoj situaciji takođe zato što sneg može biti različit. Može da veje, može mirno da pada i u našoj situaciji mi smo imali sneg koji mirno pada i samim tim je on bio dosta teži da se napravi zato što bukvalno ostavlja se gledaocu vreme da on uoči te pakulje na pravi način. Potpuno njihovo ponašanje. U tom smislu moralo je da se napravi zaista verodostojan pokret svake pakulje i onda smo morali da razmišljamo na nivou same pakulje, da one budu zaista u 3D-u i da se one ponašaju baš kako treba da se ponašaju u vazduhu. Takođe, sve te scene koje su rađene kada je sneg u pitanju, bukvalno nije moglo da se svodi na neki običan composing, nego je moralo da se napravi 3D rekonstrukcija svih elemenata na setu koji postoje, da bi u stvari te pakulje imale interakciju sa tim elementima. Nemojte sad sve da pokvarite, gospodine stariji vodniče. Baš vam je lijepo krenulo. Ej, ti si nenormalan. Ti si lud na jedan veoma poznat i proučen način. To se zove solipsizam. Sve fino piše u jebote tvoj fakultet knjiga. Solipsista vjeruje da je cijeli svijet samo njegovo priviđenje. Misli da sjedi u centru vasione, na pupku svijeta i sanja sve što ga okružuje. Sad ako vam se čini da je sve ovo samo moj san, onda mi vam svima bolje bilo da se ja probudim. Kao filmofil imam dosta dobar ukus i mogu da kažem da mi se neprijatelj dopada.
Mislim da je neko precizno definisanje ko je u stvari taj lik koga igra Romy Daba. Ponovit ćemo. Nije Romy Daba, nego Tiga stari. Odlično.